Čekaj, daj me lagaj sve. Sad ćemo opet morati bajkove prati. A da, baš sam to sad htio reći, džabe smo ih oprali, mislim oprali. Dobro. Snimam? Da. Idemo. Aj, samo easy idem, tako da ono. Wow. Lijepo. Može odmah? Zigi, ja malo čekam. Može, zato i pitam, Vidiš se kak mi izbacilo, si vidio? O, da, ono si izronio skoro, je. Skoro, Prednji mi je samo odneslo i onda sam ga dao svu težinu na njega. Dobro si se izvukao, a ja sam skoro izletio prije mostića. Ono, bio sam ti točno na gumi, nisam vidio line i odneslo me desno. Ajmo. Digi, ajde iza mene. Sad ovdje mi se ne da pas, tako da ću ići full polako. Okej. Tako da ono, idi ti prvi pa ću ja, onda ćemo se prije Zeka i Potičića naći. Okej. Ne da mi se tu pas stvarno. Tak sam isto ja. U prvom ranu, zato nisam htio sad ići. To je najzajebaniji dio. Da, trenutno je. Tamo baš bi trebalo pustiti, da je Ziggy band neki veliki složit. Da, i možda malo ukopat ovo gore. Ma ovo ne, gle. Ja bi se recimo tu pustio pun gaz da znam da me dole čeka band i osiguranje. Ovaj dio baš jako sklizak. Može, a? Može. Ziggy, briši, Ziggy!
Samo sad. Da ne zaboravimo da smo došli po sat. Htio sam te pitat da li prije ili poslije stavimo. Ne, ja sam zaboravio totalno da smo mi došli po sat. Imaš džep? Imam. Čitamo. Radi sve. Da. Da, pukamo je ovo. Čak nije ni puklo, sam je izašlo. Navez, to će on se igra s tim. Može? Češ Google stavljati? Google. Jo, snimaš? Crkla mi je kamera. Serija. Opa. Da, gotovo je. Gotovo. Navez, aj. Briši Zigi, briši. Odlično. Da. Sam da nam sad nisu pobjegli s kombijem.